ovo je sve gotovo. Ima ova poslednja utakmica, ali ti kao neko ko je iskusan, neko ko je srcem, dušom, životom pripada Radničkom. Vi stari igrači, ti Bojan, Boža, očekujete, pretpostavljam, ili ja sad govorim umesto tebe, da se u klubu sredi situacija, da se kažu ambicije, da se eventualno dovedu 3-4 igrača i... Pa naravno... Evo, to me interesuje. Poslednjih 6 meseci u ovom klubu je zaista sve na nivou na kome treba da bude. Znači, od uprave, preko trenera, igrača, čak i omladinska... Sad u ovog proleća. U ovog proleća, tako. Od januara meseca. Tako da... Inače, jesenas... Pa nećemo pričamo. Dobro, nećemo. Ali opet, tu daleko bilo. Da. Opet, sad je, kažem, opet sve u klubu onako kako treba da bude. I samo to treba da se nastavi već od za mjesec dana kada se svi opet skupimo ovde, kada ambicije kluba, mislim da definitivno neće se menjaju. Ambicije klube su uvek najviše da se juri to prvo mesto i da se klub vrati tamo gde mu je mesto, u prvu ligu. Tako da sad ostaje na upravi, na trenerima da plan rada naprave za leto i da se nastavi ovakvim igrama. Ti si video, ja sam ih izdvojio ovde, ovih 8. Mladiće, da. Da, 18 godina, čoveč. Tako je, pa ekipa je zaista mlada. Ja imam 31 godinu, ja, Bojan Dojkić je stariji od mene. Ma ti možeš da igraš. I ja sam drugi najstari igrač, tako da, pored Bože koji se vodi kao da je iskusan, ima 25-26 godina. Tako je, ali ova deca znaju da igraju. Definitivno, pa da. U 3-4, koliko ti misliš? Svako od njih je sa pravom ovde, tako da svako od njih donosi neki kvalitet i svako od njih je igrao i pomogao nam ovaj polusezon. Tako da, siguran sam da će ti momci u budućnosti biti još bolji. Isto će sigurno da budu nosioci igre Pirotskog tima. Više nema, ne postoje više ono čekamo, ne. Ne, naredno prvenstvo mora da bude naš. Pa ja se nadam, ja se nadam i verujem da hoće, tako da mora da bude naše. Zato što, evo, vidite, i teren, i tribine, i sve. Ma i sve je prelepo. I igra naša je, mislim da prevazilazi ovaj rang takmičenja, tako da, eto, nadam se da ćemo naša... Šta nama znači što kad dođe tu kažu, jao, bravo? Pa tako, upravo tako. Vi se sećate, e sad to treba dokazati. Kad smo igrali prvu ligu, bilo je pune tribine i dobar fudbal i na kraju krajeva postigli smo lep uspeh. Ja se nadam, kažem opet. Okej, Denis, čekamo proleće.